Dobar, ja bi govna bravi. A ovde možemo čuti, prvo, prva reč je bila jedi govna dolare brale. I onda sam mu ja rekao ovo. Gde si skegro? Pičko stara. Nemoj to nove pičko, ja nam i majku je. To da vidi, to radiš. Ja, radim ja svašta, pozasni se. Ušiš kurac. Gde? A ovde možete videti da sam ga šitono. Ja sam bez kegra. Hold up. Hey. Oh my nigga, we be thinking we saw, we don't. Ne bro, jebim ti neko. Aj, gde paš? Imam galaksi. GG! Imam regere rajder. Skegra. Skrigo te cuje. Znam, vidim ga da je nešto, brate. Izluda. Jebem njegova mamu na skrejgu. Na rešetku. Još, jebe te psuje, jebem njegove mamu. I GG, skegro me šitalo. Evo ga sad, gde si, sad nešta ima.